Luka, hoćeš da ideš s tatom na kampovanje ili želiš da ostaneš da se igraš sa braćom i sa sestrom? Evo, hoću da se igram, neću da idem. Stvarno neću idem. Kao što je Luka rekao, on danas ne želi sa tatom da kampuje, odlučuje da ostane sa društvom, tako da danas sam prepušten sam sebi. Imam u planu da unapredim moje ili naše kampovanje, tako što ću danas spavati u šumi. Bez šatora, što bi se reklo, pod vedrim nebom, tako da vidit ćemo kako će to da protekne u ovom videu. Pa da se baci na posao. Nisam ni krenuo, već sam izgubio šafić. Hteo sam da montiram novu testeru i ovo je ovdje šafić. Kad sam odvrneo ne bi li okrenuo testeru na korektan položaj, ispao mi je šafić i sad sam negdje ovdje izgubio. I sad treba naći šraf crne boje u lišću. Nemoguća misija je već krenula. Treba mi plan B pod hitno, ovo neće moći ovako. 20 minuta do kola, 20 minuta nazad. Sva sreća pa sam imao malo parče žice. Nadam se da će da potrajati. Mnogo brže i efikasnije. Prva osnova je postavljena, delo je stabilno, dakle imam još i jednu dugačku i jednu kratku. Ne moram čak ni dugo da tražim, evo ga odmah sljedeće. Delo je čvrsto. Sad vidit ćemo kako će da posluži. Imao sam kratku pauzu, sad mogu da se bacim na posao. Pravljanje platforme. Trenutno sam 40 minuta u prikupljanju poprečnih drva. To će inače da mi posluži isto kao i za mjesto gdje ću da spavam. Pa da vidim koliko sam za sad prikupio.
Trudio sam se da nađem što ravnija drva. Pa je sad ovo koliko toliko ravno. Ali svakako imam dušak za jednu osobu na naduvavanje, tako da ne bi trebao da bude problem spavati na ovome. Pa dobro je. Imam i ceradu, pa ću možda i to, ali ne bi trebalo da bude večeras kiše. Koliko sam gledao po prognozi, bit će samo poslije ponoći neki mraz, neki minus, ali stavit ću za svaki slučaj. Poslužit će. Ali ovo delo je skroz konkretno. Malo ću čisto da vežem krajeve, jer opet noćas kad budem spavao, kakve sam sreće, da mi se ne ispomjera sve pa da se ne olupam kad već imam kanapa. Eto ga, stranice ojačane, pričvršćene. Kod ovakvih slučajeva kampovanja jako je bitno paziti na vatru kako se ta ista vatra ne bi raširila, tako da svakako je za preporuku da što više očistite, da dođete do same zemlje ako je to moguće. U suprotnom ne bih preporučivao da se loži vatra. Također i na vreme trebalo bi da bude mirno i bez vetra. Ovo bi trebalo da uradi posao. Još samo da montiramo i trenutno izgleda možda kao beskućnik, ali stvarno nisu. Cerada je grozno ispala, ali ne mogu da trošim vreme, pošto sam već od jutros ovdje i jako sam gladan, moram spremiti nešto za jelo. Ima jedan stari trik kako da prepoznate još koliko imate dnevne svetlosti. Postavite ruku ovako ispred vas, ima 4 prsta do prvog mjesta gdje će zaći sunce. Svaki prst predstavlja 15 minuta, znači 15, 30, 45 sat vremena. Trebalo bi kroz sat vremena sunce da zađe. Dok čekam vatra da se razgori, namjestio sam krevet. Dakle, imam jednu podlogu kako ne bi izbušio dušek na vazduh. I imam jednu vreću, ona je otprilike za 0 stepeni, ali pošto će večeras biti temperatura tako nešto oko 0, -1, i ako budem dobro obučen, to će biti sve ok. Dakle, imam smesu za palačinke i malo čokolade. Opa.
Dobro je. Sad je na redu hleb. Da napravim male lepinje. Ovo je inače testo koje sam prethodno spremio kući, kako ne bi se ovdje zezao sa tim. Uvoljamo malo brašno, ćemo mi to na brzaka. Ohoho, ovo je možda jako. Jaka vatra. Ova tura je gotova. Hop, hop, hop. Vruće. Još jednu da napravim pa da nastavim dalje. Vidimo kakve su. Ovo je dobra, samo što je malo zagorela. Vruća. Zašlo je sunce, lepinje sam završio, sad se bacam na pripremu sosa od spanača, crni luk, margarin, spanać, pavlaka za kuvanje, so, biber. Propržio sam luk, sad dodam spanać, pa ću i to sve zajedno malo da drži na vatri. I poslije toga dodam pavlaku za kuvanje, malo da se sjedini i taj sos je gotov. Dakle, ide 1 do 2 čaše pavlake za kuvanje, a stavit ćemo ovaj put 1,5. Sos je ispreman. Opa. Sve nam je spremno, možemo da probamo. To je sad ovako lepo sumači. Klopa je bila vrh. Sad ću malo da ložim vatru, da uživam u prirodi i polako da se spremam za krevet. Bio je dug dan, tako da poprilično sam umoran. Bio je jako zanimljiv dan. Vreme je za krevet. Vidimo se ujutru. Šest sati. Dobro jutro. Pa i nije protekla noć baš tako loše. Budio sam se možda 3 puta, bilo je prvi put oko 1:20. Pa oko 3 i sad nešto pred zoru. I sad se razvlačim, tu malo se grejem. Pošto sad gledam po prognozi, ima nekih -3. Ali u suštini bilo je dobro, nije mi bilo puno zima. Imao sam i lampu sinoć. Sam obavljao potrebe. Evo ga, taman i sunce izlazi. Pa ću prvo da popakujem stvari i da demontiram svoje sklonište.
Taman je potrebalo koliko je trebalo. Kao da je sklonište znalo. Čudo. Eto ga. Kao i u prošlom videu što sam pomenuo, kad god kampujete negdje, pokušajte da očistite sve za sobom kako bi to bilo maksimalno čisto. Evo ga moje sklonište, raskrčeno, vreme je da idem.